Pandemija koronavirusa aktivna je više od godinu dana i parališe sve sfere života u skoro svim zemljama sveta. Zdravstveni i medicinski radnici najviše su na udaru, a pritisak na njih sve se više povećava sa porastom broja zaraženih. Bolesni od COVID-a i ljudi koji žele da se vakcinišu sada su postali prioritetna grupa, dok pacijenti sa drugim bolestima, nekad i smrtonosnijim od ovog virusa, čekaju povoljniju situaciju za lečenje. Da li smo zbog COVID-a zanemarili ostale bolesti? Ja ne. Hvala Bogu, služi me još uvek. Prvenstveno srčan. Ono najbitnije, ne možeš ništa uraditi. Pa ne znam, nisam, s obzirom sam imao operaciju, sam rešio sve ostale zdravstvene probleme, mislim da ne. Jeste. Umiru ljudi od drugih bolesti. Maksimalno. Nismo, ja ne verujem pravdom, kažem u to baš. COVID realnost je nešto drugo i moramo da se trudimo da se izborimo sa pandemijom, pa onda će doći i ostali prioriteti na red. Pa malo jeste. Šta na primjer? Pa bolu me kosti kukovi, pa onda nemam vremena da odem, ne da nemam vremena, nego i kad odem tamo svi samo na koronu razmišljaju o tome, a ne razmišljaju o ostalim bolestima. Muči nas sve ostalo, a ovo je dodatno. Samo je malo veća guža po domu zdravlja i ne može se doći na red. Ne, nisam. Idem i dalje, idem ovaj... Već dve nedelje idem na ovaj... Vadila sam krv i sve živo sam pregledala. To nismo zanemarili, ali ne možemo da dođemo na red. To je greška zato što je bolnice su nam pune.